Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu sa bratom Imbzijem. Da, braćo moja, i obavezno prvo pogledajte njegov video, pa tek onda ovaj. Imate link naravno dole u deskripciji i naravno lajkujte njegov video, lajkujte i ovaj video. Idemo na ovom videu jedno 15.000 lajkova, lupte taj subscribe i upalite to zvonce. Uglavnom, Impe, da li spreman? Vidi, ja sam rođen spreman. Eto ti, Majmo, da ćeš ti mene stalno da udaraš, pa enchantovo. Uglavnom, ljudi moji, vi opalite like na ovom videu ako želite još preživljavanje na ostrvu i pretplatite se na kanal obavezno. Gledaj me ti, Šone, pretplatite se na kanal. Dobro, jesam, ja moj, daj baci tu, vau. Ne dam ti. Jel majke ne daš? Ne dam ti, Boga mi ti ne dam. E pa gledaj, vidi ti sad ovo, dođi vam, pa niješ ti stalno. Jaj! Oj, šut, dobro je sve u redu, braćo. Ovaj, znači Silk Touch je tu, radi posao, jezda sam malo failo, ali nema veze. Aha, ti začepio. Dobar Silk Touch. Ma nema šta drugo. Jes dobar, skroz je dobar. Uglavnom, Šone, ima koja nova korljača? Imali. Nema, moj brat. Evo, iz ovog jajeta bi trebalo da se sad izlegne. Što prije? Ja bi rekao, osjećam, tu je ono, braćo, tu je. Ali to najveće tek. Uglavnom, Šone. E, stani, bolan, trebam 15 levele da enchantujemo na fishing rod. Pa zar nisi enchantovo? Pa nisam, međe da fali mi još malo, znači skroz malo. Tu godinu enchantuješ, čoveče. E, pa fali ti ovdje jedno staklo. Šut, znam, šut, nemo. E, stan, imam, evo ga. Evo ga, šut. Šone, ova epizoda će biti prezanimljiva, znači nešto ćemo kuću proširiti. Nego ćemo otići u Nether, da odemo do Team Fortressa. Znači u Nether idemo, ali slušaj, prije Nethera, znači ćemo da proširimo ovaj kuću, razumije. Joj, pogledaj odavde Impe kako izgleda gore. Znači, pogledaj ono, majke, bra. Šta kako se... Ma što ćeš ti ovdje, kradeš mi levele majmune, ja skupljam 15 tebe. Idi, slušaj, odi vamo, dolazi vamo. Evo ti ovo. Znači, idi mi po zemlju, sad dole, fino, zar oni... Daj mi pikeks, majmune. Što će... A ja, evo ti pikeks, bježi, ba, bježi, bra. Pa neću ja s ovim Šone zemlju da kopam, Silk Touch, uzet ću ja nešto ću napraviti. Imaš Irona, daj mi Irona. Irona, imaš ti, dao sam ti sve. Uglavnom, ja sad ovdje treba, znači, da sačkam da padnu ovi creeperi, ovi zombi i te zezancije. Evo ih, znači, ajde, bolan, tih 15 levila, pa nikad, brate moj. Bratine moje, bio sam AFK 10 minuta, znači, nećete vjerovat šta se desilo. Pogledaj ovo, ali bukvalno sam, znači, stoju ovdje sve vrijeme. Impe, dolazi ovamo, jesi ti bio? Čekaj. Šta ću ja biti AFK, ja tražio majmune, tražio Irona, tražio svega. Ja zaboravio, znači, ja, braćo moje, malo ušao na YouTube, gledao kako mi klip prolazi od juče, ovo ono, hvala vam svima na podršci, znači, razvalili ste. I pogledaj ti za to vrijeme, Impe, ovo se zabagovalo nešto. Ovo nije normalno, brate moj, ovdje ima i što treba i što ne treba. Šta imaju, čovječe, farma ko farma? Dođi, aj pence gore. Evo, ajde, dolazi, imaš ništa hrane, brate, ovo nije nešto dobro. Imam hrane, što mi nisam ranije rekao, imam 50 kukiza. Pa šta će od kukija, aj kukiza. Ovo kuki je dobar, vrat kaži. Treba ih pojesti 50 komada da se najediš, brate, nije to. Šta je bilo, Šone? Pa šta je bilo, evo vidi ovam. Daj im hrani, brate, daj im hrani. Stane, evo ti pola. Ovo je zabagovalo, brale, ovo nešto nije u redu. Pa mi ne smijemo ovo stajati, to dva mubijaju. Oj, stani, vraćaj se nazad, stani. Moram, bolam, smanjit Minecraft preglasan. Oj, braćo moja. Evo, stani, daj ovo. Oj, sve sam ih zapalio. Ej, jaba, ti... Opa, ovo laguje, brate, ovo nije dobro. Opa, ima levela, ima svega. Joj, vidi ovo, Šone. 16 je level odmah, brate. Oj, evo vještice. Oj, možda nam vještice baci ovaj... Hajde, molim te, baci. Potion. Hajde, molim te, baci nešto. Hajde, molim te nešto. Hajde, dobro mi daj nešto. Što ne umiru? Šta je ovo, Impe, ne mogu se one ubiti. Gdje ti je hopper jedan? Pa nema, fali, pa nisam te rekao za to, šuti. E, konju jedan, evo ti vidi šta sam ja našao. Evo ti ironi, evo ti zemlja. I evo ti lapis. Što je to, Impe? Pa 10 minuta sam čovječe dole. Sa 10 minuta ti ovo sve našao. Pa ja? O druže, svaka tebi čast. Realno svaka tebi čast. Znači sad, opet sad svi dole u komentarima. Prošli put te pisali hashtag bravo Impe sad. Hashtag, šta bi sad mogli Impe pisat, ljudi? Ne znam, ajmo spavat. Hashtag svaka čast. Hashtag svaka čast. Znači ajmo spavat, upravo si. Zatvor vrata, mećede, znači nemoj se zezat. Doće nam nešto, puće ovdje, ukraše nam. Šta je? Lez na krevet. Neću, nemojim ti pedarizama. Bježi ba, majo, lez ti prvi.
Oj, šta je, vrijeme majmune? Za novi dan, vrijeme je da se kuća proširi. Daj mi, slušaj ovako, od vama. Jest. Dođe ovam. Sačekaj, Šone, da nađem nemoj, uglja. Nemoj, ništa, ajde, da ti tražiš uglja, braćo, moj, ja ću malo da proširim još ovo pa ostrvo. Pa vidi, bilo i ovdje Irona. Znači, proširuje se ostrvo Impe, samo da znaš, burazeru, znači, nema zezanja, nije zezancija. Stavi Šone, ovdje Iron nek se peče. Šta, koji, gdje je Iron? Pa što ti pić. Nije stavio konju, joj brate. A dao tebi, gdje si ti? Evo me bola napolju, joj međe da čeka, stavi, sut, peče se, znači da. Lagano. Ideš one da proširuje, imaš ti, koliko imaš drveta, brat? Drveta, stan da vidim, čest sam ja mislim ostavio drvo. Malo ovdje, nema, malo ovdje, nema. A pa što ne imaš ovdje još zemlje? Džebola. Oj, ima još dva steka zemlje. Pa ja ostavio majmune. Uzmi ovo. Pa ja ostavio sad, ne treba, ajde može u stvar, može. Neka uzmi za svaki slučaj. Evo Čone, drvo, svo što imam, eto. Koliko imaš, ne treba, možda i joć. Jel neće? Hoće ja šta nekaj, ajde ja zasadit ću. Uglavnom ja ću ovo još malo Impe da proširim, znači to je to. Ajde. Bratine, pišite dole u komentarima da li možda želite da već u sljedeću epizodu napravimo vjetrenjač, a? Šta misliš ti Impe o tome? Vjetrenjač, ja, pa ne znam, nek pišu ljudi. Pišite dole u komentarima ljudi, i tu možda prebaciti ček ovaj cobblestone mašinu, razumiješ, lagano, može nam se. I ja mislim da je to Impe što se tiče proširivanja, brate, ne treba nam više, realno. Evo ovako, znači ja više neću iza da proširujem, znači poslije ćemo možda nekad. Impe, od vam, brate, od vam. Dolazi ovam, ja? Evo ti ovo. Reci. Sve što meni ne treba, znači uzmi ovo kod sebe, šuti, ja šta će, i treba mi, a, Impe, daj mi sjekeru. Brate, brzo, požuri. Evo ti, daj, čekaj, vamo, eto. Daj, opa, može, lak. Šta je ovo? Nemoj me zezat, majkit, ne može ovo. Pa ne znam, nisam imao što ne znam. Nemoj, puče. Pa sad ćete zadavati, pa niješ ti sa mnom zezat. Pa nemoj me, molim te, nemoj. Bježi dole, međede, šuti, joj, što radiš ti? Vidj, šta ja radim. Treba će nam ovo. Nije ozbiljno ti kažem, treba će nam ovo. Pa dođu vam, bolam, pomozbi, daj mi Irona još, brate. Daj mi Irona, majke. Irona? Ja, daj, bacima. Ne dam ti, treba mi Irona, što će ti? Treba i meni, brate, treba mi da napravim nešto. Ajde, 1, 2, 3, eto. Dosta, realno je dosta, znači možda i previše, šuti, ti kad znao na šta ja sad trošim Iron, ti bi se znači radio. I ti isto kad bi znao na šta ja trošim Iron, ti bi se radio. Našta, gdje me reci, znači. Vidjet ćeš. Nemoj da vidim, gdje me reci odmah. Sad ćeš da vidiš. Okej, znači ja ovo ovako, znači ovdje šišam lagano i otprilike to izgleda ovako, dobro je sad, a? Ej, Šone, da se malo počastimo, drži ovo. Drži! Gledaj nas sad kak smo. Vidi nas, brate moj. Hajmo gore da vidimo možemo li šta začarat. Šute, nećemo sad ništa čarat. Hajde, nećemo sad. Smeta mi ovo. Dobro, sad ćemo ovako. Nećemo ništa previše, brate moj. Ja sam odlučio, znači ništa previše. Taman, te za sad koje drvo što ne imamo. Stani budalo, znači račun. Onaj osjećaj kad ti treba, znači, sjekera i ti uđeš, napraviš pikeks, ali ne vezi, napravio sam i sjekera. Lažeš da se napravio. Šuti, sjekeru sam napravio, znači sve je sad u riječi. Šuti konjina, šut, nemojem ništa govoriti, znači, opa, ovako ćemo lagano i ja bi rekao, znači, da je tu Impe, dolaz vam sad. Evo, samo da ovu njivu napravim, da posadim. Ma dolazi, sad ćeš mi trebat pomoć, međede jedan, znači, nemoj se zezat ništa, čovječe. Evo, dolazim. Odi vamo, bolo, dobro, pa govoriš odi vamo i bježi odavde. Odi vamo, dođi vamo, treba. Nemoj me zezat, stani samo da napravim Šone. Oj čovjek, a braćo moje, neći čovjek sa mnom da surađuje nikako. Gledaj koji su kolačići Šone. Pa jebo te kolačiće, pa ti sam radiš kolačiće, pusti kolačiće sad. Pa de vidi koliko ima. Ma de bolest, pa šta će ovo, dok na dva mogu pojest, znači bukvalno. E, slušaj me ovako, evo sad ovo i napravi, znači nemoj baš sve, daj, prepolovi. Šta sad hoćeš? Od tih napravi bukvalno stepence, brate. Znači da možemo krov da pravimo, tako. Dobro. Šone! A, oj! Aj, baci mi sjekiru ovamo da ona drva pocipa. Kako prije, brat? Pa ja ih ovim bolj milo. Evo ti, eto ti tu, znači noska, Riki, Impe, ja nemam više mjesta u inventoriju, brat. Pa idi ostavi to sve, idi isprazni sve. Moram ostati, realno, ajde ovako ćemo, braćo, pa znači ako mi šta zapali, znam gdje će vrat, logično. Znači, Impe, nemoj da smiješ šta uhru, zaklaćite, znači nemoj se zezat. Pa neću, šta ću tu ukrasti? Ma ne znam ja, burazer, ne znam ja ništa. Čuj, ukrasti zajedno, preživljamo koji isti konja čovjek. Pa šut, pa mislim ono iz inventori. Pa ti, majmune, ne daš meni da probam tvoj mač. A ne dam, ukrašćeš me. Pa eto ti konj. Aj, koliko je drvo, Šone. Šuti, nemoj me ništa pitati, kad vidio šta sam ja ovdje sad napravio. Aj, Impe, šta je zemlji? Jo, šta je to, Impe?
Šta, ko je? Pa vidi drveta koliko je. O, ja opet upade ovdje, stani. Daj mi čovječe još drva, znači baci tu, baci tu. Eto, znači 38 komada, baci tu, da tako, znači sad. Lagano, e sad ću da napravim, znači Eiffelov toranj, braćo moja, znači pa neće mene igrica zezat, znači ne može tu tako, budali. Šuti budalo, šuti, Impe, pa sve mi je kod tebe, brate, bukvalno sve, šta i sjekera, sve? I će... pikex, i sve, bac vamo. Šta da, evo ti sjekera, baci vamo. Eto. Pikeks ne treba. Vi budali. Vid, ovo vraća nema niđe. Pa ovo nema niđe života. Pa 100%. Pa vidite li vi ovo? Eh, ovako ćemo lagano. Ajde Šone, malo da ti pomognem. Šta hoćeš? Ajde, nek se sjetio budalo. Evo ti tu. Znači napravi prozore lagano. Znači napravi prozore. Nemoj. Koji sti konja čovjeka? Pa imaš li slebove za to? Što koristiš puno drva? Nema vezi, nema vezi. Mora biti puno drva. Znači ja sam tako odlučio i to je tako. Šta hoćeš da napravim stepence od ovog? Kakve stepence da si napravio? Ste ubio. Prozor. Šone, dođi da vidiš ovaj moj dizajn neki. Šta nekad se radi? Baš gotivno izgleda, vidi kako lijepo izgleda. Šta, evo isto ha? Nosim. Isto, nu, isto njuđi uška. Nemoj me zezat. Dobro je, može proći. Dobro je, može proći. Uglavnom, znači, vratine moje, evo facecam se ugasi, ali to nije... E, Imp, imaš ti još ta drveta, brate, ja nemam ništa. Joj, vjerujem ja nemam da ništa. Ima. Mislim, imam, imam, treba mi, slušaj. Moj, dobro je, Jarko, da ćeš mi ono prerađeno, imam to koliko hoćeš. Nije prerađeno. Dobro je, šut, dobro je. Pa nisi trebao toliko onda da prerađuješ. Pa jebi ga, šta ćeš, brate, trebalom, znači šta je tu. I odvamo, ćeš ti ispravljati ovu zadnju stranu, šta ćeš s nije? Kakvu zadnju stranu? Ovu, ovamo, ti ovu popravi, hoću koba ja je gdje što eksperimentu, znači ja... Šta misliš da ofarbamo staklo? Pa ne, ovdje ćemo svakako probati, brate. Nećemo farbat sad. Ma ja. Što? Nećemo sad farbat. Daj mi, brate, sad... Daj mi stakla, brate, ako imaš išta. Vidi ovo, Šan. Šta misliš da postavimo, evo, ovo smeđe drvo? Vidi kako lijepo izgleda. Smeđe drvo, jel? Jel to drvo ili staklo? Staklo, izvijem. Slušaj, gdje ti meni bolan, daj čeče, fino. Znači, fino mi daj, ako imaš išta, stakla, išta, znači, daj mi. Ali u kocki, znači, nemoj mi davat tako. U kocki, evo pečat se, pošto ja nemam ništa, evo 7 komada. E, to, legitno, bravo, znači, odlično, odlično, braćo moja. Sad ćemo ovako, znači, ovdje da napravimo. E, Impe, slušaj me ovako, sad dođe. Ovamo, rec, brate. Dođe ovamo, šta misliš, a? Ovako na ovaj sviđam fazu. Sviđam se, dobro je. Ali znaš šta je fazon, Šone, zaboravili smo da moramo ovo ovdje izbiti. Pa, pa ja sam počeo nešto, ali ne znam što sam stao. Nemoj slučajno čest da se polomio. Znači, čest ako polomimo, ja nemam i ovako i onako mjesta u inventoriju. Uglavnom, ne, znači, ej, ali trebali smo prije svega prespava, brate, nervira me ovaj mrak. Evo ti ovdje ovaj krevet, znači, lez, spava i odmaraj. Bože, hajmo, hajmo. Oj, moj brate, jel se naspavao išta ti meče? Pa ja šta sam, nego baš mi je pasalo ova. Oj, šuti, joj, dobro će ovo izgleda, brate moj, dobro će izgleda, pravo. A brutalno, ja ti kažem, samo ne znam, ovdje bi nekako mogli što evo malo da promijenimo. Koji, šta? Ne ima ništa da promijenimo, ovdje ćemo staviti ovaj drvo. Znaš šta misliš, brate? I tu stairse možda, evo, ne stane ne tako. Uglavnom, znači ovaj krov će da ide nekako, znači, bukvalno stepenasto, razumije? Znači, kao što iš ovdje, kao se malo spušta, pa će tu podić. Valjda će da to liči na nešto, razumije? Ma liči će dok Šone Impe to hoće, radi, ja bola. Hoće, ja što kaže. Ma mora to da liči, jel tako, brat moj, tako je. Uglavnom, znači, evo, ovdje ćemo ovo postaviti i da vidimo, a? Šta misliš ulaz, brat? Pogledaj ulaz. Dobar, sviđa. Je ovo da bude glavni ulaz, jel? Koji? Ovo ovdje. Pa možemo ili da ostavimo ovdje kao, ne znam, možemo napraviti dva ulaza, ha? Nek budu dva ulaza, nek bude neka dva ulaza. Ej, dobro se ovo napravi od stepenica, realno. Au, bratine, znači, bukvalno posle jedno 20-ak minuta se javljamo, znači, završili smo krov, odradili smo perfektno smo odradili, a vi nas dole u komentarima ocijenite od 1 do 10, naravno, unutra ćemo to sve ovaj, u nekoj od sljedećih epizoda da sredimo. Tako ovaj, men se sviđa, realno, znači, obavezno. Šone, meni je predobro, ali pogledaj sad šta ću još napraviti. Pogledaj ovo, buraz moj, kako će dobro da izgleda. Gledaj šta skonto, ajde da vidim. Dođi ovamo. Dođi. Aha, oj, bravo. Bravo, kralj, to, bravo, 100% je dobra ideja. Ili možda da ovdje bude dole, a? Evo gore. Možda ipak bolje dole, a? Ne, gore ostav, neka. Ove ograde možemo za ukras ostav tu, a čisto ne da radim. Uglavnom, znači, pogledajte kako kućica izgleda, znači, meni se iskreno sviđa, ne znam tebi, Impe, ovdje imamo kao fantastičan neki pogled na nešto, razumiješ ti mene i to je to u suštini. U sljedećoj epizodi, znači, nismo stigli u ovoj epizodi da istražimo Nether onaj, kako zove Impe ono, brat? Nether Team Fortress, onaj, Nether Fortress. E, to, znači, nismo stigli u ovoj epizodi, ali ćemo u sljedeć
priču, tako da obavezno, znači, lupite taj subscribe, upalite to zvonce, posjetite brata Impeta, naravno pogledajte njegovu epizodu ukoliko niste, i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šenta, vidimo se i čujemo, šta? Uskoro. Boj!